Sale, pre utakmice smo se videli, rekao si mi, mlada ekipa, to je prvo. Drugo, užasno teško vreme. Ovo je u hladovini bilo teško se hoda, jesi za jedne i za druge. Međutim, ono što se videlo, da su tvoji momci posljednjih 20 minuta trčali više, bili bolji, imali prečku i mogli da izjednače i onda fudbal je takva vraška igra, drugi gol. Pa tako je, čestito bi prvo ekipi Radničkog na pobedi, možeš reći, zasluženo je, mada sami ste rekli da je otišlo to i u jedan. Jeste, imali su, da priznaš, domaće šanse. Imali su, ono, da, može tako da se kaže. Ušli su malo bolje, mi smo nešto bojažljivo prvo poluvreme, u drugom smo se dogovorili da igramo otvorenije, hrabrije, čvršće, bolje, i to je, da kažem, bilo dosta bolje. Zadnjih 20 minuta sami ste rekli da smo dominirali, da, imali šansu, prečku, ali fudbal je to. Da. Da li je ova svežina tvojih igrača izašla iz neke volje, želje, da videli su da može da se iščupa bod? Da, da, pa mi tako? Od kad sarađujemo nekih 40 dana, radimo na tome da nema odustajanja, kakav god rezultat bio i kakav god stvari na terenu, da mora da se radi 90 minuta, i oni su to, da kažem, ispoštovali, i svaki dogovor na poluvremenu je ispoštovan. Nismo imali sreće, u 95. smo primili eto gol iz kontre kad smo krenuli svi, i to je to, čestitam ekipi Radničkog na zasluženom pobedi. Idemo dalje. Idemo dalje. Sve najbolje. Sve.